Kod mog kuma jedinog. Evo ga kumara kod njega u palati, kod mog brata Baleševiću. Kumaro moj, kakav je plan? Šta radimo? Šta je na zadatku? Plan je sistem razvaljuju. Ovo je najjači kumara. Kod kumare mogu u palati starog tajkuna. Čoveka koji je bio glavni kuvar kod Josipa Broza Tita. Je bio švaler od Jovanke. Kapetan iz Libije, gospodin Balešević, mirno! Na mestu, volj! Kumara, komande su izvršne kod mene. A, kume najjači si, majke. Kakvi kapetani je. Ja sam kapetan, nada, vidiš šta je, gledaj slike. Kod kumare vidi ga, slike kao u Louvru iz 16. veka, francuska kolonija, prsluk od mature, ovaj nosio za 5 godina mature. To je moj kum jedini. Veliki gospodin. Nije bi kume. Nije, ja cijel život se bavio kriminalom. Nema. Jedan rečju, kumara je pun kao top, evo sada ide u njegove odaje. Nema, kriminalost, ja sam ja u godinama. Kum neće da padne pod stare dane. Šta će? Da ne bi završio kao... Bosovski. Kao šef sa Bosfora. Mjau, mjau, mjau! Glodarizacija. Evo kum, Karlo Kaluči, džemper na čiljevici. Evo, moj kumar.